Ćao drugari, dobrodošli u još jedan novi video i ukoliko budete video gledali do kraja, naučit ćete kako možete da rešite neke od vaših problema. Pre svega, recimo da imate neki problem vezano za bilo šta. Ajde kažemo, imate problem sa tim kako da se ne razmišljate o problemu. Ne možete da prestanete da razmišljate o nekom problemu. Ili imate neku negativnu misao za koju se vaš um uhvati i koju drži, koji mota u svojoj glavi i non stop pravimo vam urdebes u glavi. Verovatno vam se to dešavalo. Ukoliko vam se to dešava, nećemo sad pričati o specifičnom problemu. Kako možete da rešite svoj problem? Možete da rešite svoj problem tako što ćete videti nove mogućnosti. Umesto problema, probajte da vidite nove mogućnosti. Šta to znači? To znači da ukoliko ste spremni da vidite mnogo veće mogućnosti od vašeg problema, vi ćete biti fokusirani ne na problem, nego na mogućnosti. Na mogućnosti kako možete da rešite taj problem. Recimo, ja moje dete učim da ne uzima staklenu čašu. Zašto? Zato što može da pukne čaša i može da se iseče. I ja u tom trenutku kada moje dete uzme staklenu čašu, ja mu pokažem da može da uzme čep, da može da vidi druge mogućnosti u odnosu na onu koju je ona zapela. Tako isto i mi zapnemo za neki problem, ali ne vidimo druge mogućnosti. Ja onda objasnim koliko je čep lepši za igru, koliko je bolji, koliko je jednostavniji, kako možeš onako da ga zavrtiš ili da ga pustiš i da ode i da ti se vrati i koliko je bolji i fleksibilniji od čaše. Znači, i plus ne može da te povredi. Čep ne može da te povredi, onaj plastični od rosa boce, ali čaša može da te povredi. Pošto moje dete ima godinu i nešto dana, ja moram to da ga naučim da se ne bi povređivalo. I sad, šta hoću vam kažem? Isto tako, vi kad se uhvatite za neki problem, vi ne vidite sa čime sve možete da se igrate u vašem životu i koje sve mogućnosti možete da imate u svom životu. I takođe ne vidite moć u tom trenutku. Svaki trenutak je čudesan i svaki trenutak može da ima moć samo ako naučite da razmišljate o mogućnostima. Šta sve mogu da uradim? Koje sve mogućnosti imam vezano za ovaj problem? Kako mogu da baratam sa svojim prilikama i mogućnostima? Šta sve mogu? Odatle počinje nova era razmišljanja, nov način funkcionisanja. Nove stvari počinju da se događaju onda kada počnete da razmišljate o vašim mogućnostima. Sada, kada već razmišljate o mogućnostima, možete da postavite sebi pitanje koje sve mogućnosti mogu da koristim ili da imam, koje su potkrepljene činjenicama, koje su tačne, koje su istinite. Ili koja je to mogućnost za mene istinita, delotvorna, jaka, moćna, itd. Moćna mogućnost. Zamislite da imate moćne mogućnosti u životu sa kojima možete da napravite sve. Recimo da ste pozvali neku devojku da izađe sa vama na dejt i ona neće da izađe sa vama na dejt i vi se uhvatite za to i krenete da razmišljate po glavi zašto ona sad neće da izađe sa mnom na dejt, mora da joj nisam privlačan, mora mi nešto fali, to je zbog ovoga, to je zbog ovoga, i nalazite nekih 1000 razloga, a ne nalazite mogućnosti. A šta ćemo ako ta devojka vas razočara kao osoba nakon mjesec dana? Možda je bolje da nije izašlo s vama na dejt. I možda, baš zato što nije izašlo sa vama na dejt, može da bude ovo. Da otvori nove mogućnosti, da vidite super što ona nije izašla sa mnom na dejt, zato što je to mogućnost da upoznam neku lepšu, kvalitetniju devojku. I onda idem ka tome. Koje sve mogućnosti mogu da koristim kako bi upoznao lepšu i kvalitetnu devojku? Razumete? Znači, to je mind trick. Znači, kako upravljate svojim umom? Na čemu vam je fokus? Šta radite unutar vaše glave? Da li razmišljate o mogućnostima ili razmišljate o nemogućnostima? Jako bitno. Jako dobra stvar. Na čemu vam je fokus, to raste. To ide tamo. A ovo ide ovde. Razmislite o tome. Ajde, vidimo se. Ćao.